Dawać, doruczkuję. Zaczekaj. Zaczekaj, zaczekaj. Chodź. Pan tarczyczka. Chodź. Chodź. Chodź do panter. Jede slobodno. On neće duzim dok mu ja ne dam. Aj. Meć, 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 meć. Odi jaki panteru, bre. Uzmaj parče što zajebaš. Ajde. Kako ga ova mačka tera. Ona tera. Ajde, ajde ti jako. Ajde ti najjačo bre, moja šarenka. Šarenka uzima pače i beži. Bengalka čeka posebno da je dam. To važi za ovog vama lopova. Ovih jakog, jakog mačka. Moram posebno da mu dam. A si debeo bre, c, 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 c. Nikad jači nisi bio. Pitbull također jede. Bengalka jede. Aha. Bengalac, ajde jedi. Jedi bengalac. Bengalka. Bengalac. Uzimaj. Jedi. Znači, to je to. Treba ono crno-belo da nahranim. Ona mi mora nešto opet posebno tamo da izvodi. Pa moram posebno da je dajem hranu. Ajde ti šarinka. Ajde. Parče uzmi i tamo jedi slobodno. To je to.
debeli mačak koji je sita, ta, ta. Za to vreme ovde napada bre, pit bull napada bengalku, c, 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 ne valja li pit bull, c, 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 ne ferma ga bengalka, ništa, gledajte ljudi, mrtva hladna. Ma mrtva hladna, vidi, vidi bre, uzvraća bengalka, kaže, gde si krenuo, ne da bengalka, c, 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 ovaj debel je nezainteresovan za borbu. Gleda da pije vodu i da pojede nešto dobro, bre. Prosto neće da se bori, bre. C, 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 taj debeli mačak, bre. Dok je bengalka mrtva hladna, ljudi, ko špricer, uopšte se ne uzbuđuje. Zbog napada ovoga strašnoga pitbula. Ovoga pitbula. Crno-bela lagano jede kad jede, lagano, lagano. Jutro se odlučila da ne jede. Ma spreman je bre pit bul, ali čeka ga bengalka, ljudi. C, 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 izuzetna bengalka, moram da je ohrabrim. Zato što je tako hrabra mačka bre, što nije tela da ustukne od ovoga teroriste, terminatora, pit bula. Znači, neće da mu ustukne ova mačka, bre, ova dugačka, najduža, c, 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 2 metra dugačka, bre, kako je jaka, mrtvo hladna mačka, c, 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 ne plaši se ni pit bula, jer je izuzetna, izuzetna, izuzetna mačka, bre, kako si jaka, c, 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 ovaj se umijava, lopov pitbull je došao, c, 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 pitbull se umijava, ne napadaj, c, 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 pitbullu, jak, k, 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 kako si jak, ne napadaj mačke, bre, o, debeli, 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 jaki, debeli, to je ljudi, to, to je samo pitbull, mačak, bengalka ide, u svoju gajbu, bre, u svoju gajbu, izuzetno, izuzetno, izuzetno. Ja moram ove mačiće da hranim ovde, a zovu me, zovu, svo vreme ne mogu da radim. Dejan Čupa, art.